Njih oko 200 će biti zbrinuti po modelu kao što je to i do sada bilo, po principu dobrovoljnosti, po principu odlaska na tržište rada, da li u zavisnosti od toga da li imaju 2 ili 5 godina. Biće otpremnine 300 evra po godini staža. Ta fabrika treba državi, a s druge strane da se utvrdi da li je proizvodni portfolio te fabrike dobar, da li to što prave treba da se unapredi, kolike investicije, ali da jednom, rekao bih, za svakda podvučemo crtu i kažemo koliki je stvarni višak u toj fabrici.